šaljemo vam pozdrave iz Šapca, mi nastavljamo dalje, idemo ka Bijeljini, sutra smo tamo, tako da jedva čekam da se družimo. Teodore, dođi. Dođi da te pitam nešto. Dođi. Dođi, šta ti je? Teodore, ajde ti meni reci koliko ti voliš zvezdu. Koliko? Crvena zvezda. Da, ali koliko voliš zvezdu? Najviše na svetu, jel da? Wow, e, moram da te pitam još nešto. Dođi. Dođi, Teodore, da te pitam još nešto, dođi. A ko te je naučio da navijaš za zvezu? Za to kriju... Ko je to? Moj tata. Tvoj tata. Evo, pozdrav za tatu, molim s tatu da... Veliki pozdrav iz Bijeljine, stigli smo i do ovde, ovo je definitivno zvezdaški grad, nismo stigli sve da postavimo, a već je ovoliko ljudi bilo ovde, svi čekaju da se slikaju sa peharima. Ovde će definitivno biti zanimljivo, kao i uvek, tu su zvezdaši, kao što vidite svi imaju neka obeležja, što nije čudno za ovaj grad, mi dolazimo prvi put ovde i znamo kako je, ja sam već dobila nalepnice. Tako da ću ja uživati ovdje. Gavrić 24, mene samo zanima, to ti je lično on poslao, jeli? Da. On? Pa preko rodice. Aha, tako ste došli do dresa. A je li glupo da te pitam onda ko ti je omiljen igrač? Pa Gavra. Pa Gavra, pa da te i pitam. Rekao da nije možda neko drugi. Da, a vi ste iz Ugljevika, dobro. Jel pratiš zvezdu redovno, utakmice, sve? Da. Dobro, uživaj danas ovde onda. Hvala. Pored mene je jedna preslatka devojčica, ona će nam sada reći kako se zove. Zvijezda. Čekaj, mi se čini li si ti po zvijezdi dobila ime? Ko je to vatreni navijač pa je tako dao ime? Tata. Tata. Pozdrav. Rekao nam je tata da si član od rođenja, daj da vidimo člansku kartu. Sve su već obnovljene, jel da? Svaka čast, na vernosti. A koliko ti voliš zvezdu? Ajde, to se ti tata preneo ljubav, ali koliko ti voliš zvezdu? Mnogo. Mnogo, jel pratiš utakmice? Da. Da, a ko ti je omiljeni igrač? Mislim, volim svakoga. Volim svakoga? Volim svakoga? Da. Jeste. A reci mi, kako si reagovala kada si čula da će ovaj karavan doći ovde u Bijeljinu? Strahom.
Nadala se sreće, preslatka si Zvezdara, vidimo se, čao! Da vidim, je li ima ovdje braće i sestara? Da, da, mi smo rođaci, tati su nam blizu. Ajmo sad svi, čao drugari! Ali preslatke se tako, on je pravio te prelepe frizure. E, liči, svi mi nekako liči. Meni je mama nakupala. Može samo naravno. E, recite mi ovako, ko je vas učio da navija za Crvenu zvijezdu? Tate i mame, je, da, dobro. A recite mi, je li ovdje u Bijeljini svi navijaju za Zvijezdu? Da, da. Da, da. Pa dobro, ali većinom, je to hoće da, da, stvarno. A ko vam kupuje tako lepe stvari? Meni je tata kupio deska, taj ja. Dobar, taj ja od ono. Ali ona, pa dobro, sjeki da pozvajte s vama. Da, pa me uvijek da vam kupa s vama. A jeste, slavite. Hoćete li nekad ići na utakmice? Ja sam išla. Da, bio si, izvini što te nisam pitala, bio si na utakmice. Na koju utakmicu da odeš? Tad je bilo krcato na Marakani, baš je, da. A jeste li se slikali sa Pepom? Aha, dobro, onda čekajte u redu i slatki se, čao! Da vam predstavim jednu divnu porodicu. Ove dve preslatke devojčice, jedna se zove... Ovo je Dejana. Dobro. Čao! Osam dana će napune 4 godine. 4 godine? Da. Svaka čast. Bila sam na Marakani sa 5 mjeseci. Sa 5 mjeseci, da. Već? Nije bila tada. A vi ste krivi za to, jel da? Tako je, pa ja sam na utakmicu od 99. godine. Dobro. Kraj srednje škole i počeo sam naći na utakmicu da idem. I to se prenosi s kolena na koleno, naravno. Pošto sada i on... Ja sam poginula, eto, pleći, da bi bio sam zvijela, pa bila 2-1 na Marakani. Ne znam koji je stul. A jeste li odavde? Inače smo zemce izbjegli ovdje u Bijeljinu. Dobro. Ovdje živite sada, da, da. A bila je na posla 30 titule, znači na Marakani. Imala je temperaturu čak, tata je došao s posla i usudio se da je odrede na Marakani. A šta mama kaže na to? Podržavate, odlično, super. Nije znala ništa, punca je glavna čula i rekla da smo luci do posla. Ne, to je samo ljubav koju neki ne razumeju i onda... 60.
30 minuta, jedva smo bile parkirane na auto, daleko Boga na Marakane, čekali smo, a grmavna je bila i došli smo nekako. Očigledno mnogi... Mokli smo bili bez ove kože. Mnogi ne razumeju tu ljubav, tako. Ali ova porodica je sam primjer da je ljubav prema zvezdi prevelika. Jeste li se slikali s peharom? Kako su slike, jesu dobro? Super. Znači, malo je korona propasta, dolazi češće na utakmice. Da. Tako, ako Bog da počne Bić, trava. Evo, krećemo da pozovemo navijače na Vojvodinu. Tako je, ako Bog može. Da vićemo, Eto, hvala vam puno, divni ste, ćao! Uz prelepu pesmu i uz našeg mladog navijača ovdje, reci nam kako se zoveš? Nikola. Spremni smo da odjavimo ovu emisiju, hvala Bijeljini, bili ste divni, bilo je dosta ljudi danas, naravno gostoprimstvo na nivou, kako smo i navikli ovdje u Republici Srpskoj, a Nikola i ja imamo sad nešto da vam kažemo za kraj, a Nikola šta hoćemo da kažemo? 16. dođete na Marakanu na utakmicu, Crvena zvezda Vojvodine. Tako, igramo protiv Vojvodine od 20 časova, vidimo se na Marakani, nije dugo bilo publike na tribinama, dođite da podržimo naše momke, naravno da podržimo šampione jer odavno nisu čuli huk sa tribina, tako da ja se nadam da se vidimo u što većem broju, a Nikola, hoćemo da i mašemo iz Bijeljine ovako. Ćao! Hvala Bijeljini puno, ćao!